Kosovski specijalci pokušali su popodne u Spucnjavu da ponovo zauzmu administrativni prelaz Brnjak na severu Kosova i Metohije uprkos prethodnom dogovoru zvaničnika vlade Srbije i KFOR-a da se povuku sa tog prelaza kao i prelaza Jarinje. Prištinske vlasti kažu da nikakvog dogovora sa Beogradom nema. Na prelazu Jarinje reporter radiotelevizije Srbije Kosta Garić. Kosta, iz minuta u minut stižu oprečne vesti, posebno na prelazu Brnjak. Kakva je sada situacija i na tom prelazu, a i na Jarinju gde se vi sada nalazite? Što se Brnjaka tiče, tu je sada situacija, to je već provereno, možemo da kažemo slobodno mirna. Nije bilo baš tako, jer je nakon postignutog dogovora i početka povlačenja specijalnih jedinica albanske kosovske policije, ROSA, sa tog prelaza, jedna od tih jedinica pokušala da se vrati nešto pre 15 sati i onda je došlo do puškaranja u selu Varage. Nakon što je komandant KFOR-a odavde uputio jedinicu jednu sa prelaza, znači Brnjak, sa prelaza Jarinje na prelaz Brnjak, situacija je tamo smirena i sada tamo više nema, znači, jedinica ROSE. A što se tiče administrativnog prelaza Jarinje, ovde je, nakon te informacije koja je ovde pristigla, došlo do malog revolta okupljenih, tako da je on trenutno zatvoren, iako je u međuvremenu bio propušten saobraćaj, sada je ponovo zatvoren i blokiran. Kosta, da li još ima okupljenih Srba i kako oni reaguju? Svakako, upravo sam to i rekao, znači ima ih okupljenih i ovde, ima ih okupljenih u Leposaviću. Nije im drago što se to tako desilo, s obzirom da je sve jutro skrenulo upravo po planu, znači da se povuku prvo te jedinice i da se onda deblokiraju putevi. Međutim, oni su upućeni na to da ne prave paniku zbog incidenta koji se desio kod Brnjaka i ostali su tu na prelazima. Kažem, blokirali su prelaz Jarinje i tu sada nema trenutno saobraćaja. Tu su, očekuju šta će se dalje dešavati. Šta je dogovoreno? Ko će kontrolisati prelaze? Ideja je bila, barem u onome što je postignuto tokom dogovora, da prelaze kontrolišu apsolutno iste snage koje su to činile i pre 2 dana. Znači da to čini normalno pripadnici KFOR-a koji su tu prisutni kao neko obezbeđenje i da čine pripadnici KPS-a, odnosno kosovske policije, u kojima su Srbi pripadnici i normalno carinsko osoblje koje se tu nalazi, eto, čisto zarad neke kontrole. Ima li šanse da več i noć koja je pred nama na severu Kosmeta budu nešto mirniji? Pa, tome se ovde svi nadaju. Kažem, uprkos svega ovoga što se desilo u poslednjih nekoliko sati, najave su da će to verovatno biti nešto mirnija noć od prošle, jer prošla je bila vrlo rizična, zato što se nije znalo da li će okupljeni Srbi uspeti da zaustave jedinice ROSE koje su krenule ka prelazima i bilo je vrlo rizično. Za danas se već zna, odnosno komandant KFOR-a je naložio svojim jedinicama da i one posmatraju situaciju i s obzirom da su se jedinice ROSE povukle sada, znači i sa prelaza Brnjak, očekujemo da će se dalje normalizovati situacija i da bi ova noć mogla da protekla mirno.